Dobrodošli. Dobar dan. A u stvari, hvala vam što ste došli. Sad, povod za dolazak i nije baš toliko dobar. Gledajući govor tela, kada smo nekako pričali o ovome šta nam je ideja da pričamo s vama, bilo gledali ste u stranu, nekako kao da ste... Meni se činilo, a ja hoću da vas pitam, da ja imam ideju, radeći ovaj posao odavde, da često sada i u ovom novijem segmentu vremena sve nešto pričamo i govorimo i dešava se, a pored nas prolaze tragedije, prolazi tuga, prolazi jed, prolazi sve, a da mi tu u stvari čak i konstatujući i ko je, i šta je, i zašto, i kako se desilo, ništa ne možemo. A vidite, od petog meseca prošle godine do danas, ako samo saberete koliko je mladih života nestalo, i uopšte života u jedna tri događaja, koji svi suma sumarum nisu trajali duže od jednog sata, svi zajedno, da ne kažemo ovo u Novom Sadu. I kad onda pratite to, ko je nastradao u Beogradu, u Ribnikaru, ko je nastradao u Orašju, ko je ovamo nastradao. I kad samo malčice još razmislite da ne samo ti ljudi koji su izgubili živote, apsolutno ni na jedan način zasluženo i ništa nisu uradili, apsolutno da bi do toga došlo, onda pomnožite to sa jedno, pa recimo, 4 do 5 puta osoba koje su jednako mrtve, a recimo da vegetiraju, da su tako poluživi, da tako funkcionišu, to su roditelji, to je rodbina najbliža, da mislite te mlade živote, Ribnikar, ovamo, to. Dakle, teško je da to ne pomeri čoveka. I teško je da, ja sam vas slušao kad ste pričali u najavi i razmišljao sam o tome, mislim, nažalost, pa koji je put da se to meni nekako u praksi, da sam direktan, indirektan svedok, ali bez obzira na koji način, da kažem, svedočim o tome, odlično, već imam iskustvo što se tega tiče koliko je to teško i koliko to, što god vi radili, bili vi voditelji na televiziji ili ovako, ko ja neki posao da se radi, ili neki drugi, ti ljudi koji, da ja s tim ljudima radim zajedno timski, i morate da to proživite. Da, i sad se sećam vaše gostovanje prošle godine, ali ne po rečima. Zato sećam se po emociji koju ste doneli. Evo sad je isto vidim i baš je po tonu na mestu, zato što vidim da i drugi ljudi koji čak i nisu direktno, nisu bliski, srodni, mi svi emotivno ovo doživljamo i stvarno više teško u ovom društvu. Pa kako nismo bliski i srodni sa ovom decom? Ne, jesmo, nego kažem, mi smo najbliži rod. Ne, slažem se. Ali nas lomi rod. Ali nas lomi... Mi samo nismo krvni rod. Ali smo ovako u nekim tim... Svi smo jedno društvo. Poziciji, gde smo, šta smo, kako razmišljamo i tekako bliski. Tako je. Pripadamo jednostavno istoj strani. Ne pripadamo ovoj strani koja je u ova dva slučaja ovamo nanela to zlo i slično. Dalje, ne možemo, a da se ne... Pa jeste, svaki put kad vam se desi nešto u životu, za malo da se nešto desi, vas to opomeni. Da. Mi nekako gubimo korak sa tim situacijama. Ja ne kažem ovo na stanici, ne možete da predupredite niti da znate. Mislim, to bi trebalo valjda neki senzori, nešto da postoje sve, pa da možete da pomislite na to. Nešto što od 50 godina tu je na istom mestu i ništa se ne dešava, razumete? Mislim, to je jednostavno zades koji je baš teško bilo predvidjeti. A ovo moje dve stvari, tu je bilo prostora da se ljudski uradi nešto. Vi ste malo pre u uvodu rekli, eto, i moramo napred. Pa naravno, ići ćemo mi napred. Nije to ništa sporno. Samo što imamo sve više ožiljaka i sve su nekako jači, intenzivni i sve su nekako na važnije mesto. Sve su na važnije mesto i sve su te opomene okrutnije, brutalnije i jače zbog toga što ti ožiljci nas ne opominju da treba da budemo. I ovo je sad i opšte mesto. Ja mislim da, ali moramo da nastavimo sa opštim mestima. Zato što moramo da naučimo nešto iz ovoga. Ajte. Da, moramo, odmah da se vežem. Vi ste rekli, ovo se nije moglo preduprediti. Da. Mi čujemo u javnosti sada
teze da se vrlo moglo predupredi, da se moglo, znate... Ne znam, meni to nije poznato. Mislim, u nekom periodu svog života, ja sam radio u Novom Sadu i svakog dana, malo te ne prolazio kroz tu stanicu, tako nemate taj neki osjećaj. Ne znam, ne bih ulazio u te detalje. Ne, dobro, ali kako se to veštački? Onda kako vi, kako sad to, kada bude veštačno, kako se to veštači? Mislim, ja mogu okvirno da vam kažem, ali vidite izjave svih, da kažem, ljudi koji su relevantni u ovom trenutku u našoj državi, kako kažu da će to u jednom trenutku zaista biti. Ne bi, otprilike rečenica ide, ne bi ja u koži veštaka. Da. Veštaci će zapravo, zadatak će im biti da opredeli da li je neko od tih mesta bilo značajno različito od drugih. Pa da je baš na tom mestu popustilo i zašto. Mm-hmm. Sad, da ne ulazim, nije to moja struka, ali definitivno ta veštačanja će biti jako teška, kompleksna, podrazumevaće vraćanje unazad mnogo godina, maltene od momenta kada je ta stanica napravljena. To mi je uobičajena priča za svak. I na kraju moraju da imaju nekakav nalaz i nekakvo mišljanje, odnosno stav, koji će evidentno reći jeste, može da se utvrdi da je to tu? Ne, ne može da se utvrdi zašto je kako, jer imamo jednoobraznost na više mesta, deformacije i slično. Eto, a sud će morati da nešto prihvati. Ko će biti tu odgovoran? Opet vam je to jedan dugotrajan proces, posebno ako se u obzir uzme, moraće da se analizira period od 50 godina, onda je to zaista veliki posao. A kad se uključuju sudski veštaci? Su već deo procesa ili prvo se završava istraga? Pa oni se praktično, kao i svi drugi veštaci, uključuju od onog trenutka kad tužilaštvo smatra da im je potrebna pomoć. Aha. A mislim da je u ovom trenutku da su oni bili uključeni određena grupa njih od prvog momenta vršenja uviđaja. I od toga kako su i na koji način odnošene oni komadi betona, odakle je koji sve to obeleženo i zašto je neki možda ovako te, da kažem, nastrešnice, neki deo malo više oštećen, neki malo manje, da li je to rezultat podloge ili je to rezultat nekakve sile koja se tu dešava. Znači, pazite, mi smo svi neuki, osim onog što radimo, to recimo da imamo nekakvo iskustvo, imamo formirane stavove i sve to, a za sve te druge oblasti, pa kao što i ovo, postoje ljudi koji su ozbiljno edukovani iz reda arhitekata, građevina, znači to će biti drugi ljudi koji odlično poznaju deformaciju materijala, zašto, kako i na koji način, što je za nas samo gomila nečega, za njih je milion i jedan detalj. Dobro, ali ako pričamo samo i sa opšteg stanovišta, da nije po magazinu Forbes nije postojala upotrebna dozvola, da, ako pričamo o tim nekim propustima na koje su je bilo napominjeno i ako pričamo o tim nekim stvarima koji su bili znaci pored puta, da možda nije sve tako samo pripadnost istoriji i tome nečemu što je bilo. Zade su neko. Da. Pa ja to ne znam, stvarno, ne može čovjek sad unapred, jako je opasno, a čemu smo mi skloni? Da. Mislim, da sad ne ulazimo u ono objašnjenje da mi svi znamo bolje fudbal od selektora i sve drugo. Tako i ova priča oko ove nesreće. Ne, ne, meni je jasno, samo da vam kažem, meni je jasno da mi svi pokušavamo da znamo fudbal bolje od selektora, ali ono što se priča, ko će ovo da ispitam sam? Da li ipak kada sada jedan običan svet priča o tome da stručnost i stručnjaci na pravim mestima su uvek i u svakom trenutku tu i da rade svoju profesiju baš dosledno skroz do kraja, ipak do ovakvih situacija ili ovakvih opomena, ovako okrutnih ne bi dolazilo? Šta da vam kažem, ako hoćete da nešto dobro uradite, morate odličnu pripremu da napravite. Da bi stigao danas do ovde na vreme, ja sam morao mnogo ranije da krenem, ako hoću da budem tačan, da to bude uredno i da sve bude, da ima svoje mesto. A tek zamislite taj graditeljski deo. To prolazi kroz mnogo kontrola i svega, ali ne znam šta da kažem. Mislim, i suviše je rano da se nekakvi zaključci donose da li je nešto moglo, nije moglo, da li ima dozvolu, nema dozvolu. Na kraju krajeva ta nekakva dozvola, ne znam, u kom trenutku, kad i na koji način. Znači, sve to ima u pravnom ambijentu, sve to ima neko svoje mesto. Mm-hmm. I sve će to, i suviše je rano da u ovom trenutku neki tužilac, pa i kad se u daljem postupku uključi sud, da sve to mogu u ovom trenutku da poređuju. Ne mogu. Mm-hmm. Oni ni do kraja istrage verovatno neće imati sve zadovoljene segmente. Nemoguće je da imate, da sve nepoznate stvari popunite odgovarajućim činjenjem. Obzirom da je javnost i da je svet, da smo mi svi, eto kako smo malo pre rekli, i povređeni, i uzbuđeni, i ozlojeđeni, i uznemireni zbog ove situacije, šta onda sa tim? Svi očekuju brzu reakciju, svi očekuju da organi brzo urade svoj posao, a ne opravdavajući sada to se nekog... Šta treba ipak uraditi u ovom situaciji? Gde je to etika, moral, politička odgovornost?
A naravno da sve to, nadam se da to mora ovako da dođe na neko svoje mesto, jer ovakva tragedija ne može tek tako da se preskoči. A na osnovu čega se nadate ako vratimo film? Sad ste sami rekli koliko se tragedije dogodilo i vidimo da je epilog... Ne, ovo je bila neka druga vrsta, u jednoj glavi se rodi, a ovo je, ovo vidim kao jedan sistem, kao jednu sistemsku situaciju. A ne mislite da Ribnikar ima isto sistemski problem? Ne. Ne, pa to je, da. Ribnikar je individualizacija jednako kao i Veliko Orašje, mislim, nemate tu... Pa dobro, i za Veliko Orašje ima teza da je bilo privođenja koje nisu dovođene do kraja, da je bilo indicija za Orašje, da je bilo nasilničko ponašanje. Mi u ovom trenutku posmatramo stvar ovako. Kad nešto se desi, onda počnem da dobijem utiske sa strane, pa je moglo ovako, pa je trebalo onako. No, utiske, to su javne informacije. Pa jesu javne informacije, ali nije to baš tako. Nije to baš tako, jednostavno... A kako naš gledalac da zna šta je šta? Kad kažete nije to baš tako, kako onda... Zato i dolazi do nas poverenje građana. Ja samo pravim razliku iz Ribnikara i Orašja i ovoga. Ali iz Ribnikara ima pitanja, zašto nije... Kako je moguće da niko školskog osoblja, psihologa nije primetio, a roditelji sada se čuje, imalo je indicije da s tim detetom nešto je na redu, ništa se nije desilo. Za Dubonu i Veliko Orašje isto je bilo indicija puno pričaju roditelji poginule dece, ništa se nije desilo. Tako i ovde sad ima indicije jedna i druga strana. Trenutno imate još hiljadu situacija koje nalikuju i Ribnikaru i Orašju. Ali ne možete ništa da uradite. Ali sad se radi više. Sad se u školi, svakoj školi imam školsku decu, mnogo više se sad događa. Znate šta, kad se desi nešto, onda smo svi opomenuti i razmišljamo drugačije. Da se ne vraćamo sad na nešto. Ali znate šta, imate onu našu izreku, u decu vera nema. Znači, vi u redu, vaspitavamo decu sve, razgovaramo sa njima, ali uvijek razmišljamo o nečem naopakom. Vi ako razmišljate samo u pozitivnom smislu da će moje dete sve biti uredno, to će savršeno biti, od toga nema ništa. To ako ja ne mogu da predočim sebi u glavi šta su sve ona u stanju da urade i slično, pa da to na neki način indirektno sprečim, ništa nisam uradio. Naravno. Ali taj princip je negde i u društvu treba bude nekako prisutan, dakle sve to, pa naravno da sada treba pregledati sve zgrade i potencijalno nekakve slične stvari. Pa ja mislim, vozimo mostom, ja kažem, ja sam više ne znam da će ovaj most da se sruši u tom vrstu. Pa imate stalno helikopter iznad sebe. Da, da. Šta padne na glavu? Kako helikopter? Pa mislim, lete helikopteri, padnu, avioni padnu i tako, mislim, mi ne možemo, dobro bi bilo kad bi ljudska vrsta mogla da predvidi nekakve stvari. Da, ali... Napred da će se desiti na... Sigurno da nemamo sposobnost predviđenja, ali imamo sposobnost razumevanja, razmišljanja i stručnih činjenja. Naravno. I potreba za poverenje. Kako da razmišljamo onda u ovom kontekstu da prava i pravde, jer svako od nas nekako ima razumevanje da ima pravo da traži pravdu i da zaslužuje da živi sigurno i slobodno i u pravednom svetu. Da, jednom je jedan, ovako, na televiziji jedan advokat upomenuo da sam rekao za neku priču pa doće do pravde. On kaže, postoji zakon, ne postoji pravda. U stvari nije shvatio, znam ja da postoji zakon, ali upravo ovo što ste rekli, pravda dođe na svoje mesto. Ali neka dođe kao đavo da poravna neke stvari. Mi jednostavno nemamo pravo da činimo naopake stvari. Ako možemo da pomognemo da nešto uradimo dobro, konstruktivno, to je u redu. Ako ne možemo, nemoj da odmažemo da pravimo naopake stvari. Jer onda je to vrlo opasno. To zakon, koliko će nas kroz zakonsku proceduru koštiti, pa to je ništa. Znate, ovaj Blažić će živeti, ovaj mali, ovaj vamo, ovaj ono, a šta ćemo sve ima što su izgubili glave? I da li je ta smrtna kazna potencijalna da postoji dovoljna? Pa naravno da treba da postoji i naravno da je to jedan od vid rešenja. Znači, da nešto ima svoje mesto, zna se kazna za nešto ako radiš naopako bilo šta, postoji kazna, za sve mora da postoji makar približno ili odgovarajuća kazna. Tako i za ovu priču mora da se nađe negde nešto. Šta je bilo, kako je bilo, ako zaista neko odgovoran, pa mora da odgovara za smrt tih ljudi. Ali samo relativizacija, ako je zaista neko odgovoran, nekako ne mogu da prihvatim u ovom trenutku, zato što mislim da sigurno da je neko odgovoran. Jer neko je onda morao da zna i sve te... Pa između vas i mene razliku toliko što... Ja mogu to tako da kažem, a vi nemate pravo. Ne, ne, imam pravo da kažem. Ja sam ovde u formi građanina, jel da? Situaciji građana. Ali ja znam da taj proces uvijek kod najjednostavnijih stvari traje jako dugo. I treba ga osvetliti. Te prve informacije, impresije koje postoji, ponekad su
onako odraz nekog subjektivnog i suviše emotivnog posmatranja. A malo kasnije kad to prođe, to se još malo podesi i profiltrira se. Makar se svi, da kažem, ljudi koje znam, sa kojima radim, trudimo oko ovog dela pravde da to dođe baš pravda. Da to dođe na svoje mesto. I tu zaista treba biti strpljiv i ne žuriti. Nije baš moja osobina da budem strpljiv. Želim da to nekako što pre i što jednostavnije i trudimo se. Opet se, kažem, morate da uložite baš dosta truda, napora. Moderno reći energiju, a nije samo energija u pitanju. Ali zaista da mnogo toga uradite da bi nešto imalo svoje mesto. Inače, uvek može naopako da se radi. Gde vi vidite ovde najveći problem u ovom? Odnosno, gde smo mi u pravu? Na šta smo skroz u pravu kada se ljutimo? Sigurno na gubitak nevinih života. To je ono. Sigurno na neko neobezbeđivanje sigurnog prostora u okviru koga živimo i u okviru koga se krećemo. I šta je to po vama najakutnije? Činjenje ili nečinjenje u ovom slučaju? Pa ja mislim da je nečinjenje. Nečinjenje. Apsolutno. Mislim, ovo je lampa koja se upala, zaista treba. Najmanje što se podrazumeva, to je ovo da se ovaj vaš osjećaj oko situacije na mostu reši. Vidimo da li je taj neki most u redu. Nije u redu. I mi računamo da to neko radi. Pa naravno da podrazumevamo. Pa neko prima platu za to. Postoje razni nadzorni organi za ovo, za ono, kontrolni sistemi. Jedna komisija, druga, treća, peta. Mislite da će ova situacija dovesti do toga da se prekontroliše i ko zašta prima platu? I ko je zašto odgovoran? I ko su odgovorni na kojim mestima? Odgovorni, da. Ko su stručni na kojim mestima? Ako prima platu i ostalo, to nisam siguran da će do tog nivoa doći. Sigurno da ako se ovako nešto desilo, da ima mnogo oni koji primaju platu, da to nisu zaslužili, da ne kažem zaradili. A pre svega, ne daj Bože samo da im pripišemo da olako shvataju živote ljudi koji su evo ovde izgubili život, neka krajnja granica budi da su nestručne i za to treba da odgovare. Znate šta, ne postoji dana da nismo svedoci toga da ima dosta ljudi koji su tek formalno negde. Nažalost, to vidi se sada u ovim godinama i sa ovim iskustvom, verovatno u nekim mlađim godinama nekako drugačije vidimo živo, drugačije ga osvetljavamo, drugačije zaključke izvodimo. Ta isti čovek u tim godinama što je vidio danas istu stvar kad pogleda, mnogo je to drugačije. Ali mnogo je drugačije zbog vremenske distance, kažu da... Ne, pa da, pre svega zbog iskustva koje se dogodi. Ali i distance. Pa naravno. Hoću ovo da vas pitam, kada pričate o tome da treba da pravda zahteva neko vreme, da procesi sudski zahtevaju neko vreme, kada pogledate vreme koje je prošlo od ribnikara do danas i kad kažete da se čeka epilog i da pravda čeka svoju verifikaciju u našem javnom prostoru, šta kažete? Pa... Koliko onda, kako i ovome da razmišljamo? A znamo šta se sve nije desilo od ribnikara, a sve je trebalo i šta se, kako se desilo? Mislim, onako... da nekako sleganje nekih događaja i tako da distanciranje kroz vremenski ambijent prosto dovodi i do deformacije tih događaja, odnosno devalvacije, bolje rečeno. U nekom trenutku, ono isto što sam osjećao pre početka maja prošle godine i sada, znači, pa isto je. Ali mnogi su, evo da ih podsjetite, i zaboravili na te stvari i tako kroz drugu prizmu gledaju život. Ali stvarno nemamo pravo da se baš komotno ponašamo u ambijentu kad nam se ovakve stvari dešavaju. I ne znam, mislim da ovo što ste upravo rekli, neko treba dobro da promisli da li zaista ide na posao i radi nešto ili imamo jedan manekenski odnos prema određenim pozicijama, ulici, broju, gde živimo i ostalo. A kad pričamo o emocijama i distanci, kako gledate sada na slučaj Male Danke? I tu je dolazilo do potresa od samog slučaja, pa vremena potrage, pa smo konačno mislili da imamo krivce, pa su krivci povukli iskaze, pa je ispalo da nema DNK tragova. Kako na to gledate? Pa jeste, nema DNK tragova. DNK tragove nije bilo očekivati. To ste vi rekli, da. Drugo, povlačenje izjave, promjena izjava, i to vam ništa ne znači. Mislim, u ambijentu kad su oni u trenutku neposredno kod toga priznali, objasnili do detalja,
Za mene nema dvoumljenja o tome da li su oni ubili ili nisu. Mislim, ako to mogu ovako kao običan čovjek da kažem, to šta će sud odlučiti i kako... Kako ste sigurni ako govori kažu nema? Ma, apsolutno sam siguran. Da je bilo šta, nekakva druga priča se desila, pa to dete bi se pojavilo. Drugo, pa ko je njih terao da priznaju šta su i kako uradili? Šta misli? Ne. To, znate šta, kod ljudi koji rade tako naopake stvari, oni kad dođu u situaciju da konačno progovore, oni misle da će se osloboditi toga da će im biti mnogo bolje. To je nešto, znači to jako teško opterećuje dušu. To su neizdržive priče. X puta sam bio u priči da nešto drugo radim sa tim ljudima, ni ne znamo da su oni stalno, samo što ne puknu, samo što ne progovore. Znači oni kad su progovorili, objasnili do detalja, ja tu nemam šta da razmišljam. A kako nema tragova? Nigde? Pa to je objektivno, nije trebalo očekivati da će biti tragovi. To što urađam veliki broj uzora kao, ne znam, 400 ili koliko, pa to vam je samo, kako da kažem, bespotrebno rađeno. Nije bilo potrebno uopšte. Dete koje je potpuno obučeno, koje nema spoljašnje povrede, koje ima površne kontakte, lagano, ne može da ostavi trag negde, a da to bude toliko evidentno. Nadalje, taj auto je bio u posledu tih ljudi. Pa znate šta, poznata je priča da su oni imali, da su... pratili šta se dešava, pojava, priča oko Beča, sve to drugo. A otkud mi znamo, dovoljno je bilo malo nečega da se poprska i da ako je i nešto bilo da nestane. Znači, bazirati na kraju krajeva DNK metodologija koja postoje unazad desetinu godina. Nije dovoljno razvijeno. Pa kako smo pre toga radili, pa je dokazivano. Znači, DNK i drugo, u dokaznom postupku nema neke nivilacije. Ako nema toga, nije, ili jeste. Ovdje imamo priznanje. Dete je nestalo. Zašto su oni veliki, koliko puta su samo pokazivali različita mesta gde je telo nađeno? Na instrukciju? Pa ne znam. Zašto bi neko pokazivao? Osim ako nešto nije želo sa tim. Osim ako nešto ne zna. Ja zaključujem da tu ima nečega da se desilo i posle tog događaja smeštaje tela sa onog đubrišta na neko drugo mesto. Šta? Neka oni kažu šta su uradili. Znači vi nemate... Ne, apsolutno. Da, ali evo sad ovo hoću da vas pitam, jer malo pre kada smo počeli, rekao sam, sećam se te emocije u očima i to pamtim sada više nego kada kažete jedan slučaj, drugi slučaj, treći slučaj, na sve slučajeve čekamo epilog, na ovo što nam se dešava također, očekujemo da neko uradi nešto i da se nešto desi. U kakvom to mi svetu živimo ovog trenutka? Treba svima psihijatrijski veštak. Ne, sigurno. Pa, mi smo u suštini pozicijono i po svim događajima koje nas onako prate u kraćoj ili dužoj istoriji na repu događaja. Pa tako i sve to drugo, negde što se događa, što je, da ne kažem, svakodnevnica, Amerika, ubistva jedna, druga, višestruka, na ovaj, na onaj način. Ili imate hladnu, sređenu, Norvešku i Švedsku, pa imate Breivika, pobije toliko ljudi. Znači, ta želja nekakva destruktivna za uništenjem ljudi koji su se nešto zamerili u glavama psihopata je vrlo opasna. Ali znate koliko mi psihopata imamo u svojoj okolini? Mnogo. Znači, teško ih je prepoznati. Koliko imamo prevaranata, manipulanata... Pa sve to je jedna psihopatska struktura, pazite. Jer to je sve spolja glavac iznutra... Ja, mislite, u stvari, ne da samo vreme i savremenost ove zemlje kao takve, globalno, nego da jedno društvo stvara svoje psihopate. Evo sad iz jedne savremene serije, kad uzmete Joker 1, onaj film, on nije postao psihopata zato što je suštinski, on je postao psihopata jer ga je društvo napravilo takvim. Jer su ga mučile razne stvari društva i posljedice toga su od njega napravile. Ne branim, apsolutno ne pričamo o ribnikaru i tako dalje. Pričamo o tome koliko nas urušavaju ove pravo, pravda, nepravde i sistem u kome taman se nešto lepo desi, ti već čekaš iza ćoška da ti se desi nešto ružno. Pa kao i sve drugo, i život je između crnog i belog. Sa mnogim nijansama. A što mi stalno u sivoj? Pa nismo baš stalno u sivoj. Trenutno je... Možda zato što ja radim ovde, pa mi se čini da je stalno siva. Pa... Dobro, imam jedan predlog za vas jednom kad budemo
kad bude moglo, može, može. Pođemo sad ću, zajedno negde. E, ne, ne, ja verujte mi, van posla nađem ja sebi svoje. Znam, znam, znam. Svoje, ali kad treba ovde pričati sa ljudima o nekim lepim, stvarno ih učiti lepota, ljubav i tako dalje. To nam i jeste zadatak. A onda nam se desi ovako nešto. Moralna obaveza. Pa moramo da nosim. Koliko god teške torbe da budu, mi moramo da nosimo. A kako onda da stalno budu akcentovati neki koji ne veruju u ljubav, nego veruju u profit, veruju u nestručnost? Je to nešto novo? Pa nije, ali sad ima puno. Pa je to nešto novo? Od Adama i Eve se to pojavilo. Dosta su glasni i jaki. Pa čini vam se. Jednako su bili. Malo ih je bilo više, nekad manje i tako dalje, a sad baš dominiraju. Malo su bahatiji nego... Pa dobro. Samo još jedno prema što završavamo, ali jako mi je važno, sad sam se setila dok ste tu. Lomili smo se oko slučaja Ribnikara i sad ste pomenuli bandih polante, prevarante, lopove, lažove, što su sve negde, kako ste rekli, u što vi to svrstavate, poremeće ličnosti ili tako ne. Je li istina da nijedan od poremeće ličnosti zapravo nije dijagnoza, a nekada su bili u registru dijagnoza? Ne, ne, imate, u registru dijagnoza su bolesti. A poremeće ličnosti nije bolesti? To je međunarodna kvalifikacija bolesti. Ovo o psihopatologiji kad pričamo, to nije. To je nešto drugo. Čiji je onda to posao? Čiji je psihopatologija posao? I leče li se to nasilno? Porodice. Porodice. I porodica, i porodica, i porodica, i porodica, i porodica, i minut, tri minuta, nijedan minut, ili čutanje pored mlađih, drugih okolo. Nismo nemoćni. Ako neče druga porodica nije funkcionalna, a tu čuči neko. Pa nemate ništa idealno, nažalost. Nema. Znači, treba da verujemo u ono ideal. Da verujemo. Ili da mu strenimo. Ne baš idealno, ali u bolje uvek, da, sigurno. U bolje, moramo. I možemo mi to. El može? Pa može. Mislim... Može, može. Može, vole. Pa ajde. A mora. Šta nam ostaje nego... Jel biste još nešto želeli da kažem to? Ja moram da vam kažem da... Zahvaljujem što ste došli ipak na kraju. Drago mi što sam bio, bez obzira na teme. Ako nešto treba da pokažemo, da je to da smo ranjivi. I stvarno, ako nekoga naša ranjivost ne može da pokrene, onda ništa ne može. I treba da pokažemo da smo ranjivi. I non stop pokazujemo, ajde, preberite svoje misli od jutros kad ste otvorili oči. Ma, meni je palo na pamet ovo. Ma kako? Novi Sad. Kako ni? I ona nastrešnica koja izjava troje ljudi je dobro, ovi bol... Pa znate šta, oni jesu samo živi, ništa drugo. A ko više radi, da li njihovo telo ili mašina, to je pitanje. I treba da negujemo empatiju. Apsolutno. Jer smo joj dosta izgubili. Saosećanje, srpski izraz. Saosećanje, izvinjam. E da, saosećanje i da stvarno... Hvala vam puno. Hvala veliko. Hvala veliko. Da se opet tebi vratim. Ja kad bih hteo da se vratim, ja bih volio da se vratim u neko uređenije vreme. Ovo je sad opet opšte mesto, ali bih stvarno volio da se vratim. Zato što su sve velike istine, neko ih je prozvao opštim mestima. A sve su jako jednostavne. Tako je. Hvala. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.